Inače, moja bivša devojka, po pizdeći ako ovo bude gledala, je davala glas, ne za GPS, nego za semafor. Rekao, neko bio u Subotici, onda ste mogli da čujete da mi na semaforu imamo glas koji ti kaže da je slobodan prelaz. Mi smo toki debili da mi ne znamo kako je zeleno. Ti kao staneš, ping, zeleno. A? Koga mi nisam, ja baš. Nešto kao da mi... Mora da ti kaže, slobodan, dobro. Inače, probajte to, muškarci, na primjer, to je generalno za nas popularno, ili devojke koje su ljubomorne na svoje drugarice. Ne morate, na primjer, više u lov da vodite kuma nekog da biste ga slučajno ubili. Znaš što radite? Pošto sad svi kuckamo telefone na semaforu, znaš, i dok je crveno, samo ovo uradi. Ode! nestaće slučaj. Baš nezgodno je bilo. Uglavnom, ta moja bivša je davala glas, to sam teo da kažem. I kad me ostavila, jebote, ja patio za njom, ja godinu i po dana u centar grada nisam išao da ne bi čuo njen glas. Drugari kaže, čuli smo ti ovu tvoju, gde? Slobodan prelaz preko Trga slobode. I odlučen se posle godinu i po, reko, idem, boli me ovo, idem, reko, izdržat ću. Stane pored onog semafora i ona baš kaže, slobodan prelaz, aj, nije me prošlo. Uzmem, zagrlim onaj semafor. Suzu pusti, majke mi. Dođe čovjek, kaže, sine, nemoj plakat, bit će opet zeleno.